Lep dan konačno, ljudi moji, malo pretoplo, ali valjda će se izgurati. Pre svega, sad je jutro. Sad je jutro i ja upravo treba da krenem za Vrnjačku banju. Zašto za Vrnjačku banju? Zato što ću danas igrati jedan na jedan sa jednim našim aktivnim reprezentativcem koji je osvojio pa sva ona silna srebra sa Đorđevićem. I generalno bio član jedne brutalne generacije. Tako da, ljudi moji, današnji gost će da bude Stefan Birčević, brat Birča, koji je pre svega više od mene za dve glave, znači da su ga dobro ranili kvasce kad je bio mali, i ovo je definitivno jedan od najjačih basketa koje ćete moći da vidite na mom kanalu. Jako sam srećan zbog ovoga i jako sam trenutno zabunjen zato što sam sad ustao i moram da požurim, da se spakujem, da se sredim i da krenem. Zato što mi do Vrnjačke banje treba skoro 3 sata, tamo vamo 6 sati, lepota božja na plus 58. Tako da, ljudi moji, danas cepam sa Birčom jedan na jedan. Idemo sad, ljudi moji, polako da se spremim i pičimo! Kao što sam rekao, trebalo mi je blizu 3 sata da stignem do Vrnjačke banje. Naravno, nigde se nije žurilo, još pogotovo po ovim najgorim mogućim vrućinama. Birča me je svetski ugostio. Ugostio me je pre svega kao pravi domaćin na njegov plac gde se nalazi taj košarkaški teren gde ćemo kasnije igrati basket, ali pre svega Birča me je odveo u jedan brutalan restoran gde smo klopali ni manje ni više nego teletinu ispod sača, gde smo se prvo pre svega najeli i kasnije me je, ajde što bi se reklo, malo prošetao Vrnjačkom banjom da vidim sam centar, jer zadnji put sam video Vrnjačku banju kad sam bio u srednjem razredu, četvrti razred, tako nešto, srednje škole. Seli smo na limunadu, na sok, na sladoled, prošetali se još malo da nam sve to slegne i mogu vam reći da me Birča samim tim jako prijatno iznenadio, jer se postavio stvarno kao pravi domaćin i što mi je jako drago. Birča je stvarno pre svega jako veliki čovek i dokazao je to sa tim kako me je dočekao. A sad idemo još malo da iskuliramo, da proštamo još malo Vrnjačkom banjom i kasnije se bacamo na basket kada malo zađe to sunce, jer ljudi moji, bukvalno je 50 stepeni napolju. Nije normalno, ali na svu sreću Vrnjačka banja je puna drveća, tako da hladovine imate koliko god hoćete. I obavezno zapratite Birča na Instagramu i njegov drugi profil koji je od njegovog placa koji upravo završava, gde ćemo igrati i basket. Ostalo mu još malo da sredi bukvalno taj plac, da napuni bazen i da stavi neku podlogu preko terena, i to bi bilo to, ljudi moji. Ja mislim da možete da uživate kod Birča kada dođete, jer pre svega odete, odigrate basket, skočite u bazen, okupate se, razgledite se i uživate. Šta nećeš? Šta nećeš? A što bežiš sad tamo? Jeli? Ne, brate, ekstra ti, gde terasa, ali kida. A u Simona, evo ovo, ko tvoje cveće, bok, glavo. Strašno. Slabo ga zalio. Birče, sad se najeo, je li tako? Mora da zalio ovo. A moraš, pa ja sam mogao da dobijem batina, zato što sam mogao da zjebem cveće ove, pošto nisam zalio kako treba. Sve svemo, ljudi moji, tu sam kod Birče, došao u Vrnjačku banju, 2 sata i 40 minuta sam putovao da bi odigrao jedan basket do 11. I to na 38 stepeni temperaturu, pa sad vi vidite koliko ja zapravo volim ovu košarku. Je li tako? Tako je. Ništa, ljudi, idemo mi malo se zagrejemo i ovaj, da vidimo, da isprobamo ovaj Birčin koš. Je li valja to ili... Pravo ti kažem, nisam puno ni šutirao, ne mogu da lažem sad ovaj. A? Nećemo lagati, ljudi, možda sam bacio 2-3 puta na njega. Neka, nema veze, evo ga i bazen. Ko je izgubi mora da skače na glavu. Tako da bit će veselo, ništa, on se već spremio. Pogledajte vi ovo, vidim te patike. Samo čarape, nisam adekvatan. Nema veze, koga to briga. Ko još gleda čarape, brate? Da li si ti nekad video ikoga da komentariš čarape? Kad smo kod čarapa, ljudi, pogledajte kako se ja dobio čarape. Aj, jao, mogu u Space Jam da idem sad. E, Birča, idi s ti Zagreba i sad kad smo se najeli, aj, teletine i sladoleda i svega... Možda nema snimiš, ovo. E, ali čekaj samo malo. Pogledajte vi ovo, ljudi, znači, pogledajte vi ovu milinu. Inače, ovo još...
Da, da, ovo je još u procesu izgradnje i sređivanja, ali ovo kad naraste i pozeleni, pa brate, ti ćeš ovdje imati mali Miami, a? Zato si stavio ove palme. Ljudi, idem da se sredim, idemo da raspalimo basketicu, da se zezamo, sve se vam biti interesantno, uživajte i zapratite Mir Čobavzu na Instagramu. Meanwhile. Naravno, čovjek bez durega mene ne može da zamisli, tako da sam morao i sad da stavim. Spreman sam, eno ga, Birča se tamo zagreva, neću još da krenu da zakucava, ali bit će vremena. Pa ćemo sad da raspalimo po svemu i svačemu, uživajte ljudi u nastavku. Birča, spremam, brate. Ne, nema za loptu, ti si domaćin, ja sam gost, moja lopta, tako, tako je. Odmah, trash talk, stanim se, evo, šutiraj za loptu, nema stoji. Šutiraj, tako je, slušaj tvoje pravila. Da stavimo, dve trojke, to trojke. Ovo je dalje trojke. Dalje trojke, ovo je 10 metara bilo, ljudi, sve o svemu. Sve o svemu, igramo klasika. Ne, nema trojke, znači sve što se da, jedan se računa. Sve što se da, jedan se računa. E sad, samo što, ovaj, ja sad imam jedno pravilo. Ako promašiš, moja lopta automatski. Znači ono, znaš već, standard. Nema ni ofenzivnih, ni defenzivnih skokova. Idemo ljudi. Jo, igra neka za to baš. Hajmo, svaki to se najavi, da li ovo najsigurnije, znaš. Ako zakuca preko meni, prestaj sa basketom. Kako? Ništa. Šta se dešava ako zakuca? Ništa, nisi čuo. Nisi čuo. Idemo se krizi. Okej? Kaži da igram ko Harden ovdje. Dva! Dva! Al bi ovo bila trojka. What? A ne veze. Well, I'm out, man. That nigga's tripping. Loptu! Snaga se opet. Izvinjavam se, reći.
što je bilo David. Tako, prepostavljam. Ovo će biti debatu. Svaki napad rakete je pao. Čekaj, jer ovo trojka ovdje? Jasno. Ode. Nije, brad. Ušao. To je basket čovječ. Ovo je triki pojim. Ovo ti druga krvača. Evo. Evo, čekaj, pojim moj nadimo. Da Bugar. Koji moj nadjevo? Pa nije Bugar, ajmo. Ajmo, Bugarin! 7, 5. Excuse me. 6. Ajmo! Jo, imala je pravac! Mam... Imao se zatrži. Nije se stalo. To! Jaaa! Mislim sam da se drugi Idi beri voće, mali, idi beri voćke. Beri voćke, počupaj travicu. Neće još sveži plan. Počupaj travicu. 2 hours later. Ljudi, sad ću digati pobedu. Neću, deci, da pokvarim snove. Ali, ovo je napad za pobedu. Sad sam video koš. Dobro sam se držao. Više nego da. Ljudi moji! Podcenio me. Sad upravo, niste čuli. Tako da ću morati da ga kaznim. Ljudi moji! To je bio brat moj. Dođe vam Birče. Moraš sagniš malo, jebi ga, kamera je niža, znaš, ja sam mali. A sad ćemo mali intervju da odarimo, jesi ti spravan? Tako je. Znači moram sržiti. Idemo. I ovom priliku Birč hoću da se zahvali pre svega što sam ugostio tvoju kuću, tvoj dom. I mogu ti reći da je plac brutalan i da će biti brutalan kad ga središ do kraja. Ali sad kreće smaranje. Moram da ti pitam, s obzirom da
po driblingu i po svemu. Znaš da volim Irving. Kaj ste meni, kako igrati proti tebi rada? Pazi, meni je ostalo eto, u sećanju. Kako ti je, čekaj samo malo, trenutak kad si ti dolazio na teren, izlazio iz onog hodnika i dolazio na teren kad si vidio te budale. Pazi, ja... Pa to je ovo star tim, kaže, ulički, ovaj, nisam neki ložač na taj NBA. Ne, nisam mislio ložač, ali da znaš ko si, šta su, razumiješ? Da, upravo da, to, nisam, ne bi ni ja, ja bi samo želeo da vidim te... Pošto vanje veliko prema tim igračima i koji su stvarno izvanredni i koji tu su najbolji igrači svijeta, ne možemo pričati šta hoćemo. Da. Taj Kyrie Irving koji je, ja ne mogu zaboraviti, to 2014. gdje smo mi jako, kako da kažem, jako nekako motivisani, jako lako došli do tog finala i krenuli tu prvu četvrtinu onako ekstra. Dok oni nisu i onda se setim kada je Kyrie Irving ušao i kada je počeo da vezuje za tri poena. Da je to bilo nešto neshvatljivo, da je Stjepan Marković koji može čuva bilo kog igrača, da, znamo kako je Petri Milsa zaustavio na olimpijadi, smo jednostavno protiv njega, u tom trenutku protiv njega i Hardena bili nemoćni. Ja moguće, ja možete njih se čuvati. Možete njih se čuvati. Na primjer, Hardena smo svi smo znali da će dodo levo i on čovjek ko kod doma, zato što levo će dodo levo. I on neće sve i košti lopti. Dobro, on je baš ogroman ovako. I jednostavno... Ja kad gledaš sa strane, on je bog te koja sad ovako širok. Što se kaže, tu guzicu koja je... Da, jel zabija te lakte, ova će ti odvali... Sad iskreno ti kažem, znam da na guzicu mnogo igra, tako da znam na laktove nešto. Čekaj, kojeg si ti čuvao glavno? Pa nisam puno igrao, ali te tri što sam igrao, uglavnom sam bio najviše minuta, da kažem se, na Durentu. Na Durentu, pa ja mislim da on... Meni je možda draži Durent, najdraži od svih tih igrača u NBA-u. Pa i pored Jordana, on ti je najbolji all-around igrač, mislim, ako ne i najbolji svih vremena, zato što on, to je najbolji. Sa tom visinom, sa tim rukama, sa... Tom tehnikom. Da, takav dribbling da imaš, takav osjećaj. I šta je njegov for, šta voli najviše na cima, brate? Kakav mu je pogled kad uzme loptu? Znaš kako, ne... Jel ti kaže nešto očima, ne si kremu? Jer taj šut, iako kada sam visok, taj šut je negde ovde, jer imaš osjećaj da on kad god hoće šutnut će šutnut. I toliko mekano izbacuje da to nenormalno. Jer to nema, mislim da nema odbrane na njemu kad je raspoložen, kad ima... Bukvalno, ja ne mogu zamislim kako njega čuvati stvarno. I još plus je prdjet, dolazno. Nije mi izgledao tako u početku NBA-a generalno, onda je krenuo da rešata, krenuo je tehnički, krenuo je svađa, tako da, to mi je bilo bitno. Šta je cilj? To mi je bilo bitno, jasno da mi je uvijek bilo želje ljudi da vidim Iversona u prime time-u kako radi crossover, jer on je bukvalno noge i Tyronu Lue i Michael Jordan dva puta za redom ruke sezoni, jer znaš da ja volim tehniku i jednostavno volim da ispitam te stvari, da vidim kako to zapravo izgleda iz tvojeg ugla kad si ti na terenu sa tim ludacima, jer ne može svako da igra sa tim igračima, još pogotovo u jednom timu kao All-Star team. Bukvalno vi ste bili kao All-Star team, bog te tamo u tom finalu ono sa njima, nevjerovatno. Ljudi, neću puno da davim Birču, čeka mene dug put kući, a vi za kraj klipa zapratite Birču na Instagramu, jer ko zna, sigurno ćemo igrati još dosta toga, bit će sigurno, moram prvo da sačekam da Birču sredi ovaj plac do kraja. Ovo je bilo neoficijalno otvaranje ovog terena, ali čeka se još i podloga i mreža i da procveta sve, ali malo će biti mali Miami. Birča, hvala ti puno, brate moj, idemo sad, brate, na večer. Vidimo se.